Besednik. Hodijamo ovde. Besedit ću stvarima mnogim poj. O lepoti i kako pade, i tami i priči o njoj. I duga priča ona biće, jer reči su vazda slaba veza. Teško jeste naslikati slike, skrojiti platno svih dela. Ali samo hrabro, naoružaj sebe strpljenjem i drži se odveć dobro, jer tajne nam otkriva vreme. Tajne koje plaše i draže, tajne što mogu dušu otvoriti na pola i one koje nežni melem jesu u unutrašnjem srcu, uvek bez bola. I poče sve sa mišlju, veličanstva, ljubavi, svetla i mnogo toga. I onda se raznese u zrake svetla i radosti čiste. Talas što nosi sve, tok ljubavi i svesne radosti kada doba počeše. I mada se mnoge reči mogu reći i mnogi pozvati ovde da govore, ja neću puno pričati sada, jer šaljem ti svetu ljubav. I šaljem je sa svetlom, idi, pusti je u svoje srce. Lepota će njena sada iznići, o mnogim stvarima tebi pevajući, i hiljade reči što treba da znaš. Besednik biti velika je čast. I znam da jesam blagoslovljen zbog toga, ali jednu stvar što srce mi želi, da ovu svetlo spremno deli, ovu ljubav. Jer slika vredi 1000 reči, a ja slikam ljubavlju sad. Zato spremi se da priču najdužu čuješ, najdužu koja postoji sad, jer je ona ovde i onde, zauvek u našim srcima.